Građani koji žele da probaju kapoeiru nešto novo imaće posebnu grupu samo za njih gde će neko od instruktora pokazati im osnovne neke pokrete i jednostavno im objasniti i pokušati da ih uputi koliko toliko za to kratko vreme šta je kapoeira, kako izgleda. Pozivam, volio bih da pozovem sve građane voljne, željne da probaju nešto novo, da nam se pridruže, jer bit će im sigurno lepo, interesantno, moći će da osete tu pozitivnu energiju koja postoji u kapoeiri uz muziku. Lokacije u kojima se realizuje ovaj festival jesu letnji bioskop ovde iza kulturnog centra Zvezda filma, takođe na Petrovaradinskoj tvrđavi gde će biti i radionice u Daraljki i večernje zabave, muzički program i na Štrandu gde će se održavati radionica kapuere kao i prethodnih godina. Takođe ćemo imati radionice plesa